Znamo da si radio sa velikim zvijezdama kao što je Mina Jahović, Jelena Rozga, Severina i na kraju Lepa Brena. Mogla me ubiti tabletama. Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Čefimo sa Danjelom. Naš današnji gost je Ado Kariščik. Mislim da ga ne trebamo posebno predstavljati. Šminker, frizer, stilista, 3 u 1 što bismo rekli. Ado, dobrodošao u moju emisiju. Bolje te našao. Hvala ti, Ado. Hoćemo mi započeti s ovom magijom. Da, pošto mi imamo danas jedan event, tako da ćemo ugodno s korisnim da iskoristimo, da uradimo ovaj tvoj live i da malo popričamo. Čakulamo, promuhavetimo. Yes. Ado, ljudi tebe znaju kroz glamur i velike zvijezde, ali kakav si ti u stvari kada se svjetla ugase? Spavam. Kakav sam? Pa, znaš šta, ja sam sasvim jedna normalna osoba, jedan normalan insan, što bi rekli, samo što me ljudi neki me doživljavaju, neki me ne doživljavaju. Isto ko što i tebe, neki te voli, neki te ne voli. Ali to je i bit svega, ne bi bilo dobro da nas svi voli. Pa da. Ja sam ono što jesam, od krvi i mesa, normalan lik jedan koji radi svoj posao i ne znam šta ti više kažem. Evo, ja i ti se poznajemo više od 25 godina. Šta je to što ljudi pogrešno shvataju u vezi tebe? Pa znaš šta, kod nas je jedan veliki problem u kompletnom našem društvu, ne vezano za mene, nego za svakoga. Niko ne pomete ispred svojih vrata prvo i daju za pravo sebi da pričaju o tebi koje kakve priče, da izmišljaju. Ja recimo, evo i kroz ovaj tvoj TikTok što ti radiš i sve to, kad vidim šta ljudi pišu, ne samo tebi, nego svima, očito mi je kako ti kažem, daju ljudi sebi puno za pravo da komentarišu ljude koje ne poznaju. A misliš li to da su to zadovoljni ljudi ili nezadovoljni ljudi? Ne, to su nezadovoljni ljudi koji nemaju svoj život pa se bave drugim životima. Ja nikad nisam donosio sud o ljudima koje ne poznajem. Ona rekla kazala. Znači, čovjeku moraš pustiti da ti priđe, da ga upoznaš, da bi na bilo koji način mogao suditi nekome. Mislim, mi nismo, hvala Bogu, pa mi nismo ti koji sudimo, ona je odozgo koji nam svima sudi, tako da ja uvijek pustim te ljude da pričaju. Znaš, ja bi to rekao, za dobrim konjem se prašina diže. Znaš, uvijek bi to tako komentarsao i rekao, i nisam se nikad osvrtao na te priče, ko šta kaže, kakav. Znaš, dok ja ne vidim i ne čujem svojim ušima, znači ne mogu da komentarišem nijekom ništa. Bravo. A da li si ikada imao fazu kada si se izgubio između onoga ko jesi i onoga što se očekuje od tebe? Da sam imao fazu? Da. Pa znaš šta, ja mislim da svi imamo te neke faze tog, kažem, gubljenja i kako da ti kažem, da nekad ti ne mogu da se izrazim. Ja sam onako narodni čovjek pa znam da lanem. Mislim, ti znaš mene, ali ću biti kulturan. Dobro. Neću baš da lajem toliko. Znalo se desiti, ko svakom čovjeku, da se izgubi u nečemu. Ali ja sam neko koji je jako snalažljiv i fleksibilan i onda se jednostavno nekako se izborim s tim. Pokušavam da se izborim s tim. Znaš, mislim da ti je prvenstveno da imaš, što bi mi rekli, dušu čistu da bi mogao savladati svaki problem. I naravno moraš biti objektivan u nekim stvarima. Ja sam većinu slučajeva objektivan. Moja velika mana je što sam i surovo iskren i što ne znam da šutim. Nekad me taj moj jezik dođe i glave, ali eto, šta znam, ne znam, eto. Koliko je zapravo težak put do velikih imena?
Pa znaš šta, moj put, evo ja ću krenuti od sebe, znači neću da govorim uopšte u moje vrijeme nije bilo društvenih mreža, nije bilo tih, kako se zove, reklama, nije bilo, najveća je reklama bila od usta do usta. Što je i najbolja reklama. Znaš, bravo. I mislim da sve danas što se reklamira i sve danas što je putem društvenih mreža, ili su većinom prevare, ili su neke laži, ili nešto, mislim da je ono face to face čovjek što kaže da je to. Barem ja tako doživljavam to, jer sam ja na taj način svoje ime izgradio. U stvari, ja sam svoje ime izgradio po svom poslu koji radim. Da. Znači... Evo, znamo da si radio sa velikim zvijezdama, kao što je Mina Jahović, Jelena Rozga, Severina i na kraju Lepa Brena. Kako je raditi sa tim zvijezdama? Znaš šta, jako ti je bitno da, kako se zove, prvo svoj posao odradiš kako treba. To je prva stvar. Da si dobar u tome što radiš i da te osobe, to su sasvim normalni ljudi od krvi i mesa koje ja i ti, i možda su malo zahtjevniji nego normalni ljudi jer se bave takvim poslom kakvim se bave. Show biznis taj, što bi rekla Brena, sve je to show biznis. I jeste, to je sve show biznis. Ne znam šta ti kažem. Mislim da kod... Šta si me ono pitala? Rekla si mi da... Koliko je bio težak put do tih velikih zvijezda? Da, taj put. Pa sad ti kažem, meni nije bio težak taj put, jer opet ti kažem, reklama od usta do usta, preporuka od jednog do drugog, to su ljudi koji imaju prijatelje, iskustva, znaju šta valja i to je to. Znaš? Da. A da li si nekada želio odustati od ovog posla? Kako ne? Ja ti u stvari, da ti pravo kažem, nikad nisam htio da se bavim ovim poslom. Nemoj me zazvati. Da, ja nisam... A imaš takav talenat? Pa vidi, talenat je nešto od Boga. Da. A moj jedini, da kažem, šta sam ja želio da budem u životu, da budem veterinar. Dobro, znamo da mnogo voliš životinje. Da, znači volim životinje. To je moje bilo ubjeđenje, ja ću biti veterinar i igrom slučaja, pa sam bio tako dobar učenik. Znači, veterinare su primale odlične, a sad, i recimo, kako se, nisam se ja pokajao što sam frizer, nije mene niko natjerao da budem frizer. To je sasvim slučajno, to je Bog dragi tako htio da ja budem to što jesam sad i da volim ja svoj posao. Ja to stvarno radim iz ljubavi i tako da, ne znam šta da ti kažem, sve mi je to nekako usko vezano sa modom, sa ljepotom. Ja sam sam, po sebi sam neka esteta, tako da jednostavno volim to da radim i to me ispunjava i nije mi dosadio moj posao i dan danas ga, znači volim da se usavršavam i volim kritike kad dobijam, nisam neko ko je sujetan, nisam neko ko je, volim da se družim s kolegama, volim da podijelim znanje s kolegama, znači jednostavno ja mislim da je to stekneš nekako godinama kroz taj posao. Šta bi rekao kad ljudi kažu joj, Ado Karišik je skup, radi Lepu Brenu, radi Minu Jahović, radi Amru Džeko? Znaš šta, to više mi se gadi to kad kažu skup je ovako, onako. Ja smatram da sam ja dosta najjeftiniji frizer u gradu. A da imam sve te predpozicije i kvalitete, sve predpozicije i kvalitete koje ima jedan dobar frizer. Da li si morao žrtvovati nešto da bi bio tu gdje si danas? Sebe. Kako misliš sebe? Pa znaš šta, da bi bilo šta uspio u životu, ti si žrtva, jednostavno moraš podnijeti. I sve te priče, i sve to gubljenje vremena, novac, edukacije, sve. Mene nema gdje nije bilo. Znači ja sam to sve posjećivo, mislim nije bilo tih društvenih mreža. Danas kad ti sad kažeš to žrtva, svi nekakve certifikate, master klasa, to je bacanje para i gluposti. Znači ljudi nasjedaju na te gluposti, znači seminar je neki radni seminar, kad ti osjetiš nešto to, razumiješ, ja sam išao na takve, znači neke radne seminare gdje ću da naučim nešto kod zvučnih imena ljudi, neko ko je... Praksa umjesto učenja. Ja sam sad, evo zadnji put sam išao sad baš na Faruk Šamuratov, to je momak koji je
10 godina mlađi od mene. I znači, to je jedna, hajde da kažem, on je jedna internet zvijezda, ikona jedna u tom poslu. Ja ga znam, kod dijete ga znam, jer sam ja išao i na svjetska takmičenja, on se takmičio i sve to. Momak, znači, jede malu djecu šta radi. Ali stvarno, znači, ja to tebi ne mogu opisati. Meni je to, meni se kao, gdje ću ići. Idem baš iz poštovanja tog rada njegovog. On se takmičio zajedno u kategorijama kojim sam se ja takmičio, kad sam se prestao takmičiti. Poslije sam ga ja i žirirao, mislim, čovjek se prvo zjanio kad sam ja rekao koliko imam godina, koliko se bavim poslom, kao znaš, palac što si došao, znaš, kolege. Njemu je bilo poštovanje što si ti došao. I još jedan moj kolega, Sead, znači nas dvojica smo došli zato što volimo taj njegov rad, volimo to što radi. I kažem ti, znači, sve su to neka žrtvovanja i sve su to... Znači, moraš nešto da vidiš. Ne možeš se, samo preko noći ništa ne može. Mislim, danas, igrom slučaja, danas je sve virtualno i sve to ljudi misle preko društvenih mreža da se obogate, varaju ljude na svakakve, ali ja uvijek kažem, dok je ovaca, bit će vune. Super to tako, kako zove, znači nek idu svi ti kod te tamo i ove kod one, znači, a svi dođu u mene da ja to popravim. Da, to znam. Znaš, i onda i najviše volim da naplatim takvim ljudima koji kiksaju, znači ukivaju zvijezde, te tako neke provjere malo, gde malo se informiši ko, šta, kako, recimo za svadbe i to. Ja jako puno imam tih svadbenih frizura, amatorskih frizura, znači to se mora rezervisati termin, ne možete niko, on kao ja sam bitna, nisi bitna, moja se majka naruči kod mene na frizuru, pa svak živ, kad mi kažu, joj samo, ja bih volio samo da oštišam tog nekog kad mi kaže samo. Znaš što znači samo? Čuj samo. Da te oštišam, kad mi kaže samo da oštišaj, meni se svaka dlaka na glavi digne. To je nešto što je temelj, čuj samo. I ja bih volio, znači dođem 1000 puta, kažem, haj samo, sjed. I da ga pikne makazama, da mu ono, znaš, i kaže, to ti je samo. I kaže, ma to ti je 5 minuta. Volio bi da oštišam nekog za 5 minuta, da vidi na što to... Koliko traje šišanje kod... Moje traje šišanje do 15 plafon minuta. Znači, kako se zove, ja ne šišam, ja nisam ko ovi današnji berberi što tandrču s onim mašinama po 45 minuta. Ja za 45 minuta 4 ošišam. Ja sam u ratu radio vojsku, to bolno moraš da 15 minuta zguliš. Znači, ja sjećam, majstor Rahmetli naš, znači 5 minuta ti da vremena da oguliš glavu nečiju. Znači, ali ni vidi ovo, to nije bilo ono oguli, ovo sad, ove nekakve frizure, ovi ne znaju danas da šišaju. Malo ono što tandrče, znači 45 minuta ja ono iz jednog poteza izvučem. Ja sam to morao da uradim iz jednog poteza, a ne pa ga nešto promijeni jedan, promijeni drugi. Ja to kad vidim, meni se život smuči. Ali neka, ja opet kažem, sve se vremena dolaze, druga mijenjaju se, ali vjeruj mi, sve to je to kratkog daha. Znači, klasika je izvor našeg posla, uostalo sve je to trend. I taj trend tako ode u zaborav. Kad kažeš to trend, šta je ono što razlikuje one koje traju od tog trenda? Pa vidi, ja nisam trendsetter, odmah da ti kažem. Ja nisam neko ko Rob Marki, Gucci, Louis Vuitton, meni je to papamluk mrtvi. Ja kad vidim tako, ja znam da je on papak neki ili papanka, da je ono sve na nju, znači sve čitava pokretna reklama. Meni je to katastrofa. Ja volim i znam ljude koji imaju novac da priušte sebi to, koji su sofistik, koji su, to su decentne stvari, da ti ne možeš da provališ da je to neki skupi džemper, a on tako dobro izgleda, dobar mu je kroj, dobar mu je materijal, da se pitaš šta je. I onda kad pitaš šta je, mislim, to je prvo sramota pitati ljude šta je, a ove pokretne reklama, Dior, Gucci, Armani, Louis Vuitton, to je meni. Pa evo, svjedoci smo, Mark Zuckerberg ima sve iste majice. Da ne mora razmišljati šta će obući. Ma joj, mislim i ti to su bolesnici, sve iste majice, bogat. Pa dobro da ne... Ja ne mogu odgledam sebe istog obučeno. Znači, meni 1000 puta majka bi mi rekla, pa kaže, ti zgori nego jedna žena. Kada 3 puta veš preslačiš u toku dana. Pa šta ću? Reko, tako si me naučila. I tako isto, ja ne mogu da obučem majicu koju sam danas nosio. Ja je moram oprat sutra. Znači, to su neke osnove higijene i to. A ja volim, ja sam ti, što se tiče garderobe i to, jako smjela osoba koja voli da nosi, da kombinuje, da jednostavno
ne mogu da kažem, neko će to prokomentarsati ružno, gleda me mrko poprijeko, razumiješ? Mislim, mi smo primitivan narod, mi smo Balkanci, takvi, znači, jesi li imalo iz sredine, ili si neki narkoman, ili si peder, ili si kurva, ili ovo, ili ono, znači, daju ti neke epitete koje ti ne priliče. A u stvari, to je ono što ja ne želim da budem kao masa. Ja ne želim da se priklonim masi. Ja ne želim da nosim frizuru koja je u trendu, nego frizuru koja se meni sviđa. Ja ne želim da nosim pantole kratke, uske, zato što je to in. Ne. Ja želim da nosim ono što je komotno, u čemu ću se ja osjećati komotno. Evo, sad ja nosim tigrastu trenerku, to ću sad rekao, vidi pedera šta je obukao na sebe. Ja to znam. Da će to svak milion njih, a vjeruj mi, u pozadini bi još volio da probam to. Da. Znači, mi smo takav mentalitet. Budi ono što jesi, budi ispuni. I kod nas ljudi žive, znači umru, a nisu znali da žive. Razumiješ me? Znači, nisu smjeli da obuku, da ispune svoju dušu, da probaju novu frizuru, da probaju nešto da obuku, da... Znači, meni je to... van svake pameti. Ja živim svoj život onako kako ja osjećam, a ne kako mi drugi naređuju. Da li to znači da mnogo voliš sebe? Pa vidi, ja nisam neko ko je egoista i neko ko je sebičan i ko je... Ja bih volio da volim puno sebe, jer ne bi bio ovakav kakav jesam. Znači, ja ću prije svima ugoditi nego sebe, ali sad kako starim, znaš, sad sam ja malo poravnio i sad me boli neka stvar. Ja ti sad ubrk pa se ti puši. Hošneš, znaš kako sad križam ljude? Ja to križam sam tako. Ideš mi na živce, ako ti moja prijateljica i neš da me slušaš, razumiješ me? Da. Ja sam takav. Ali mislim, ti nisi taj tip i ti, ja i ti se ne moramo čuti ni godinama, ni mjesecima, ali evo, ko da je to bilo juče. Ali hoću da ti kažem, ne volim ljude koji su egoisti, ne volim ljude koji su sebični. Danas je sve interes, danas je sve izgubilo vrijednost. Ja sam baš neki dan na nekoj društvenoj mreži, bilo je, ne znam jesi zapratila, bilo je neko natjecanje nekih fotomodela, nešto i komentarišu svi. Ova se uradila u Face-upu, ova se uradila u ovom, ova se vidi kakve su stvarno, to je... Znači, prvo, te organizacije, evo ti znaš, mi smo radili u jednoj organizaciji gdje su modeli bili, kapu im skineš, ona od glave do pete, izgleda fenomenalno. Danas toga nema, danas je sve izvještačeno, meni je žao ovih djevojaka, žao mi je muškaraca, što su svi nekako identični. Svi liče jedni na druge. Niko ne liči ni na kog iz svoje porodice i svoje familije. Svi su oni ko braća i sestre. Ti kad uđeš u kafanu, sve su one cure ovako grudi im dovde, usta lika, žvaljava, ravne, kose, one lojave, slinave, ekstenzije nabile. Razumiješ, ja to povraćam. Obukla štiklu, a dole je noga ko prakljača isto. Ispalio je dole prsti, znaš, pete joj, ko da je dom zdravlja ribala. Fuj, pa ne, haj budi realna, evo. To danas, to je osnova higijene jedne žene. Da njeguješ ruke, da njeguješ svoje tijelo. Razumiješ, nema toga, one to ne znaju. Ona vidjela na internetu, znači ja osibam se kad kaže tutorial, gledala kako se šminka. Pa što nisi išla u školu? Ja išla u 4 godine u školu, zato, brate. Učio ti, naučila. Ili ona šminkerka, ona gledala na Instagramu kako se šminka, i ona sad šminkerka, i ona će sad da uzima cijenu koju šminka. Ma bogati. A ja se naradio, našminkao se žena i žena. Filmova, serija, spotova, nema koga nisam. Pa zato ti radiš najveće. I dođe sad jedna, i onda ona naplaćuje skuplje nego ja. Znači, meni je žao što kod nas nema zakona. Sve te što rade na crno, jer to porez opalio, ja plaćam redovno porez, plaćam svoje doprinose. Pa Bože dragi, ima li neko u državi da vodi računa o tim stvarima, da te ljude malo oporezuje? Da vidiš ti šta ona štanca, frizure, a niđe nije prijavljena. Znači, to mene nerviraju me te stvari kod nas, što je kod nas sistem neuređen, što ljudi nisu... kako zove, znaš, idu da prođu jeftinije, a plate skuplju pitu nego tepsiju. Znači, ona dođe, ta tamo što radi na crno, znači, haos joj napravi da mogu da lajem od glave i dođe kod mene i plati još toliko.
Pa to je duplo. Da. To je duplo. I onda bude smjela da kaže da je platila kod mene, lubam, to sam jednom čuo, 350 maraka šišanje. Ne, ja sad kontam, bože mili, čuj 350 maraka šišanje, koga sam na to šišao 350 maraka, pa možda ona uračunala i tu što je zeznula i ta što je ofarbala i to i još dodala moje. Pa rekao, hajde dobro, možda super, jer meni je to top, nek mi dižu cijenu koliko god mogu. Razumiješ me? Znači, to je ta reklama koja je dobra. Razumiješ, to je to. To je to što se meni sviđa, što me ljudi pričaju o tim, pa kako god. Znači, ono kad kažu reklama je sva bilo koja, nije Boga mi. Nije Boga mi to danas. I kad kažu loša reklama je dobra reklama, nije. Nije istina. Znači, definitivno neke stvari, kad te neko nabije neko zvono koje ne treba da nosiš, teško je krivu drinu ispraviti. Ja to znam i na svom poslu, ispaštam li ne ispaštam, ali istina je da danas, znači, taj handmade vrijednosti nema više. Danas su svi šminkeri, danas su svi frizeri, danas su svi modeli, danas su svi novinari, razumiješ me? Danas su svi, ne znam, ja kad vidim šta se sve na tom TikToku i na tim platformama dešava, meni je to da se život smuči. Da, a evo Ado, ti si se bavio i modom, imao si i svoje modne kolekcije pod imenom Kados. Ispričaj nam malo više o tome. Ma znaš šta, ja bi još uvijek to radio, nije da nemam vremena, imam ja vremena. Izgubila se ta vrijednost. Nije se to izgubila ta vrijednost, ja sam izgubio šnajdercu. Koju sam, znači, to mi je komatir bila. Znači, žena s kojom sam ja imao takvu komunikaciju, ti kad imaš jednog čovjeka koji radi, ti ispričaš, a ona skroji. Znaš kako ti je to kad neko stvara, ja sam takav. Meni kad pričaš, ja stvaram. Znači, rijetkost je sad da nađeš, nemaš ti više, ti zanati su izgubili, ovo je naša struka. Za par godina, vjeruj mi da nećemo imati dobrih frizera. Jer danas djeca ne idu u školu, znači oni su po 3-4 sata na praksi, ne rade ništa. Meni je žao. Ti si svjedok toga jer kod tebe dođu na praksu. Meni je žao. Ja ne dozvoljavam to kod mene. Kod mene djeca, ako hoćeš da se kod mene, da te ja učim, da se potpisuješ da si bila kod mene na praksi, kod mene moraš da učiš zanat. Znači ne možeš isto, ne učiš zanat kako sam ga ja učio. To sigurno ne učim. Jer ja sam kroz iglene uši prolazio da bi radio i ovo što jeste. Znaš kako ti današnji roditelji, joj, moje dijete umorila se. Šta umorila se? Ja sam bolestan išao. Mama samo što me s noge na nogu nije znala nabiti. Ne ide na praksu. Kaka? Ne. Zašto? Joj, ima malo temperaturu, malo kahne. Ne može ona ići u školu ni na praksu. Ma bogati. Pa zato su nam djeca sve degenerci. Sve narkomani, lopovi. Razumiješ? Pa evo gledaj šta se dešava. Da. Ma ja bi uveo i vojni rok, brate. I ja bi. Znači, vojni rok bi uveo. I hoću da ti kažem, znači, žao mi je nekad kad kažu ovo sad, ne slažem se to da budu žene i muškarci pravedni. Ne mogu muškarci i žene. Znaš šta muško radi, znaš šta se žensko radi. Razumije? Da bude domaćica, da bude. Nasran to, ne volim nasilja, ne volim to podcjenjivanja, to ne. Ali mora se znati ko kosi i ko vodu nosi. Razumiješ? Znate da ko je muško u familiji, u porodici, da je muškarac, on kad lupi, znači ima svi da strepe. Znači ne žena da lupa, a on ovako. Znači, pa da ti kažem. Da, poremetili su te vrijednosti. To mene nervira. I ja nisam odgojen staromodno. Moji su roditelji obrazovani i načitani i sve to. I znači i vjerski nastrojeni, ali kod nas je sve sad danas se gleda kroz vjeru, danas se gleda kroz, znači, ti vjernici, to nešto, iskazivanje vjere na društvenim mrežama, to je meni tako degutantno, tako odvratno. Znači, vjera se drži, prava vjera, pogotovo naša vjera, evo recimo ja sam musliman i drži se u srcu. Znači, da poštuješ druge vjere. Znači, nije ono bit vjernika, ja klanjam, ja idem u džamiju, ja znam, nemoj ponižavati. Nikad ne znaš ko onaj odozgo sudi, ne ljudi. Hvala Bogu dragom, pa onaj odozgo sudi. Da. Razumiješ? Pa nisu ljudi. I uvijek se, znači, nikad me nije tangiralo to, šta će ko reći mi, hoće li me neko nazvati pogrdnim imenom. To sve ima neko ko piše i bit će pitan za to na onom svijetu. Da. I za mene, i za tebe, i za bilo kojeg. Znači, ljudi to ne doživljavaju. Razumiješ me? Ne znaju oni šta ja nosim u sebi.
Razumiješ, ne znaju oni kakva je moja duša, kakav sam ja. Jel to mene boli? 1000 puta me znalo zaintrigirati dok sam bio mlađi. Da me zaboli kad nešto tako nekoga što slaže, lane na mene. Jo, ja se vamo derem, jedem. A sad, ma prst suho, nek priča šta hoće. Ma boli me briga. Razumiješ me? Jel ti trebalo puno vremena da izgradiš to samopouzdanje? Vidi, ja mislim da ga još uvijek nisam izgradio. I još uvijek učiš, ti kroz život učiš. Nego sam počeo da vrijednujem neke stvari. Počeo sam da vrijednujem ljude. Razumiješ, da ljude, ne mogu da kažem da ih deklarišem po vrijednostima, nego da po ljudskosti. Znači, danas je izgubila se ljudskost. Izgubio se taj osjećaj ljudi, izgubilo se ta toplina. Vidiš kako je u familijama, jedni protiv drugih, brat, sestra ne pričaju, komšije ne pričaju, laju jedni na druge, pogrdne riječi, smicalice prave, lopovlukici koje kakvi. Sve je to neka, opet kažem, Božja kazna ljudi, zato što su tako naopaki, što su pohlepni, daj. Ma znači, kad odeš na onaj svijet, ništa ti to neš odnijeti sa sobom. Da. Šta će ti? Uči da živiš, uči da budeš čovjek, da ostaviš nešto iza sebe, da ljudi pamte po nečem dobrom. Razumiješ me? Da ga spomenem, evo, znači 1000 puta znam spomenuti svog majstora i nekoga po nečem dobrom i po nečem lošem što je me znao nagrditi, ali to je dobro bilo za mene. Da. Razumiješ, mene u tom momentu, u tim godinama je bilo joj, šta on priča, joj. A ja sam gledao na sat, kad će biti 2 sata da ja preko vrata, znaš, da idem ja neđe s rajom, da ovo, da ono, ali nije to, nije smir. Ljudi još nisu otkrili smisao života. Ado, šta je za tebe smisao života? Pa vidi sad, smisao života za mene, šta je smisao života? Evo, ne znam ni ja. Jer vjeriš da ga ja, mislim, ne znam ni ja, sa svojih 40 godina znam šta je smisao života i znam da je smisao života da budeš zdrav prvenstveno, da misliš o sebi, da ne učiniš zlo nikom drugom, da pomogneš ako možeš, da budeš objektivan, da budeš realan u nekim stvarima. Razumiješ? Jer ja ipak mislim, opet se držim one stare, dobro se dobrim vraća. Vjerujem da je to tako. Svi ti ljudi koji su dobre duše, mislim, možda i danas i nema. Kažu, evo, bio je dobar. Znaš, i nema ga, umro, ubojio ga rak. Razumiješ me, mislim danas šta smo mi sve, još ja sam da kažem ratno dijete, šta smo sve unijeli u sebe, jeli i svašta dobro smo nekako i normalni i zdravi i načitani i znaš, ali ja ipak mislim da smo mi jedna zdrava generacija, da kažem zdrava, to jest, jer ovo su danas, što ja recimo vrištim na tvoju malu curcu, mene nerviraju neke stvari, mislim nije to da ja ne volim djecu, ali ja ne volim. Ti nisi taj, ja znam da ti nisi tako odgojena, isti taj ti si kroz mene ušće prošla. Znači, hoću da ti kažem, taj današnji odgoj ljudi, to jest ove današnje generacije, da mi nećemo imati ni doktora, nećemo imati ni frizera, ni šminkera, ni ovo što je sve nešto... Ni obućara. Ma kakav obućara već nemamo. Da. Znači, to ovo još par obućara kad umre. Sve to izgubilo vrijednost. Znači, zašto ću ja da radim kad ja mogu vam olako? Pazi u tome što ta omladina danas misli olako zaraditi. Ali vjeruj mi, zaradi. Te pare kako dođu, tako odu. Znači, platit ćeš ili na liječenje ili na nešto. Znači, nemaš, znači, meni je nepojmljivo da on ustane u 1, u 2, nebitno ko je, u 1, u 2, u 3 sata popodne. Halo, ba ljudi se vraćaju s posla, ti tek ustaješ. Da. Ja sam znao iz kafane na posao otići. I tako raditi mjesecima. I ti sam, halo, babu, dalo smiješ se, ba nisi konj. Razumiješ me? Ne. Ali hoću da ti kažem, tu su neke stvari u mladosti što moraš proći. Ali ima ona izreka, kaže, pitat će te staro djete je bila mladost. I vjeruju da je to tako. Koje god nešto hojco, podo, znači, bura život imao, vjeruj mi da te to sve stigne kad tad. Znači, ako nemaš te neke discipline u životu, ja se pokušavam disciplinovati koliko toliko i disciplinovan sam, znači da mislim na sebe, da ovo, da ono, da odem doktoru da se pregledam, preventive radi.
Kod nas to ljudima, a ja što ću ja davat pare, ja što ću ja davat, mislim, opet, pod navodnim, kome otići da te pregleda, dati pogrešnu dijagnozu, mene isto tako otišao pritisak, mi skočio, dala mi doktorca pogrešnu dijagnozu, mogla me ubiti tabletama. Znači, a ona meni pričala o svom, znači došao kod doktora, ona meni priča o svom životu, kako se zove, mislim i to kad dođeš kod doktora, vidiš doktor, dođe doktorca, on je izrasta koliki, nokti joj dole nema onoga, ja to, prva stvar kad dođem negdje, ja pogledam kakav je ta osoba, jel on mene može pregledati? Jel kosa oprana, jesu nokti čisti? Ma bravo, ti dođeš danas da razmijeniš pare u banku, on je masna kosa ovako rezancija, znaš, ili nekakvih hedet boja, ma puj, ili, znači, a ona tipka na kompjuteru, a jedno falio jedan nokat, vama nema laka, znači katastrofa, i ona radi za šalterom, znaš, i ono, i to, i u ovim, znači, znaš kad kažu kod nas, kaže ganjaš papire. Ne mogu da vjerujem da kod nas moraš, da taj status nije urađen, da ti treba ti 1000 nekakvih stvari kad dođeš, imaš, znači zaveden si gdje si rođen, ko si, šta si, i sad ona tebi traži, kad da je stariji od 6 mjeseci, što te briga što je stariji, ja sam se rodio tad i tad, znači je li on bio tad izvađen ili izvađen prije 6 mjeseci, volim iz njega, kakve ima veze, šta je to 6 mjeseci? Komplikuješ ljudima i onda ti praviš ljudima tu pometnju, da su ljudi nervozni. Recimo, ja sam gledao kad, smrtni slučaj, ljudi su u žalost, ti njima tražiš neke papire, pa imaš li ti milosti imalo, imaš li imalo, kako zove, ljudskosti, onog sabura, da mu olakšaš na neki način, da mu pomogneš, izgubio je neku osobu svoje, ti njemu naki papirčina tražiš, da bi ukopao svog najmilijeg. Ma gluposti, sad ti kažem, to su te neke što su izgubile te ljudske vrijednosti. Znaš, i sad ti kažeš smisao, ma šta je smisao? Borba za život je danas. Vjerujem da je smisao života borba za život. Znači, borba za opstanak, doći će još gore vrijeme, još teže vrijeme. Ko to predevera, ne kažu stari ljudi, ješće zlatnom kaškom, vjeruj da će to tako biti. Vjeruj. Danas moraš krenuti iz početka, bez imena i kontakata. Šta bi uradio drugačije? Ne bi uopšte bio ovo što jesam. Bio bi anonimus totalni. Vidi, ne znam, moj temperament, moj odgoj, moj sve, ja ne znam, isplivo bi ja negdje. Možda ne bio frizer. Bio bi veterinar. Bio veterinar sigurno, jer sa životinjama mi je nekako imam bolju komunikaciju nego s ljudima. Mislim, šalim se, imam s ljudima odličnu komunikaciju, ne mogu da poredim ljude. Ali si se nagledao svega? Ma nagledao sam se svega i svačega. Znači, i ja sam jedan od najvećih psihologa kod ljudi. Ja, kad ti sjediš kod mene stropci, ja prođem kroz glavu, čitam. Skeniram te od glave do pete. Ne treba ti CT, ja sam ti kod CT. Znači, ja te skeniram, gdje šta, kako, odmah vidim koliko ti daski fali u glavu, imaš golubova, jel ti čitam golubarnik i tako to. Ti to vidiš odmah na ljudima. Znači, vidiš po energiji ljudi, znači više tolike godine koliko radim, 30 godina radim ovaj posao, da možeš da provališ ljude kako su. Dovoljno samo da kaže dobar dan. Samo da kaže dobar dan. Ja već znam iz tog dobar dan šta je izašlo. Je ovo nju čovjek na paradu, jer ona došla da otkulje, promijeni frizuru i to. Ado, znamo se preko 20 godina. Šta si naučio o meni kroz sve ove godine, a da mi nikada nisi rekao? Evo sad reci pred kamerama. Šta sam naučio od tebe? Hoćeš da kažeš, možda bi bilo bolje šta si ti naučila od mene. Mnogo toga, ali ovdje ja postavljam pitanja, a ti odgovaraš. Ljudi koji tebe ne poznaju, sad na koji način, kako da te predstavim? Budaletina. Ma ne mogu ja to reći, ti budola, pa budola. Ali ja ipak mislim da ti dobar insan. Znaš, i da si jedan veliki borac. Znači, ja sam s tobom predeverao svašta. Znači, od izlazaka, od lumpovanja, od hodanja, više ne znam ni kud po bijelom svijetu nismo radili, od poslova, od svega.
onda od tvoga braka, od tvog posla, od svega. Znači u svim sam, ti znaš, ja znam da se ti nekad znala i naljutiti na mene i nisi mogla da podneseš istinu kad ja te sprašim u facu, ali sve ono što sam govorio sam iz dobre namjere, jer ti si tako jedan dobar insan. Ja sjećam jedan naš prijatelj zajednički, kad je napisao, vas dvoje ćete ostati zajedno. To je tako. Mislim, opet ću da kažem, da si neko koje ima super vrijednosti, ljudske, a neko ko ide na štetu sebe, isto ko ja. Ti si emotivac, ja bi to rekao, šta je ovo bilo? Da se ne prekine live. Ti si emotivac i ne znam sad šta da ti kažem još o tebi. Mislim, bilo bi ružno da ja tebe sad nešto falim ovdje pred kamerama. Puno ljudi tebe ne poznaje, puno ljudi donosi... Ne poznaje me lično. Da, ne poznaje. Ja te znam, znaš kako ima kaže, ima ona serija, znam te kako dišeš. Ja tebe znam kako dišeš i kažu, ne mogu da se izražavam, još bilano nešto kako ja kažem, pa dokle smrdi. Uglavnom, hoću da ti kažem, tu su neke stvari koje sam ti si dio mog života, ja tvog života. Ne mogu da kažem, ma ko brat i sestra smo u stvari i prošli smo sve i svašta. I dobro i loše, i suze i smijeh, i svađe. Pa nismo se ti nikad svađali. Ne, ja i ti. Nikad se mi nismo svađali. Valjda su drugi pokušavali da nas zavade i to dan danas to tako rade, ali ja nekad zamjerim tebi na tim tvojim neshitrenim odlukama, na tim tvojim glupavim, znači koliko puta ja tebe znam, nemoj to tako, to moraš ovako, ti kako te prekriviše da pričaš. I ti to poslu. I vas dana, to je vazda tako. Uglavnom, hoću da ti kažem, to su neke stvari koje nemam ja tebi šta reći. Ja tebi samo želim puno zdravlja, ljubavi, nafake, uspjeha, toga svega. Jedna poruka za kraj, motivaciona poruka za sve ljude koji nas gledaju. Pa, motivaciona poruka. Budite ljudi na kraju. Ne znam šta da, ljude danas ne možeš ničim motivisati sem s parama. I to je svakom, kako ti kažem, motivacija i sve to. Motivisao bi sve ružne ljude, sve po džepu ih, a ove dobre koji radite, da se motivišete, mislite na svoje zdravlje, budite ljudi, volite se, nemojte donositi odluke nehitrene o ljudima koje ne poznajete, nemojte biti prgavi, budite ljudi. Znači, život je jako kratak, volimo se, pomažimo jedne druge, podržajmo jedne druge, budimo normalni. Ado, hvala ti puno. Jesam te iznenadio kako pričam? To. Kaj je ovo Ado, jel?